Gospodine gradonačelniče, nekako vreme ide veoma brzo, odnosno veoma je teško pratiti vas s obzirom da su brojni događaji, a mi nekako imamo obavezu da našim slušalcima, našim sugrađanima kažemo šta sve radi naš gradonačelnik i njegova ekipa kada je u pitanju, pa da kažem u širem smislu, razvoj grada. Ja ću krenuti od onoga što je sinoć objavljeno, a o čemu ste vi govorili, ja bih rekao ste bili među prvim gradonačelnicima koji je podigao glas. Skupštinski odbor je dao vizu da prođu ove izmene zakona o lokalnoj samoupravi. Ono što je bilo predloženo bilo je ubitačno. Sva sreća da se pojavila Ana Brnabić, vaša saradnica, bivša predsjednica NALED-a, koja je razumela problem i ja mislim da je njena zasluga velika u svemu tome. Dakle, na parlament ide potpuno drugačiji zakon. Šta vi kažete, šta to znači za lokalne samouprave, za gradove? Ima tamo tačno piše ko će šta, koliko da izgubi i da dobije. Više puta smo pričali o tom nacrtu novog zakona o finansiranju lokalne samouprave i rekli da tadašnji nacrt jeste poguban za finansiranje lokalnih samouprave i za razvoj lokalnih samouprava, jer na lokalu, u opštinama, gradovima, mesnim zajednicama, selima pulsira život, a to neko u MMF-u ne razume, niti žele da razume. Na svu sreću, taj nacrt nije dočekao svetlost dana, iako oni najavljuju da će ga reinkarnirati možda već sledeće godine. Ovaj nacrt izmene zakona je poprilično kozmetički, smanjuje samo 3% za gradove i nekoliko procenata više za opštine i još malo više za grad Beograd i pravi uštedu republičkom budžetu, odnosno manje se sredstva daju lokalnim budžetima u iznosu od nekih 7-8 milijarda dinara, koliko sam ja video, možda nešto i grešim, ali to za grad Pirot neće predstavljati nikakav problem. Jeste problem kad vam uzmu i dinara, kamoli 30 milijana koliko će vam ovaj zakon uzeti, odnosno na našem gradu, to su dva puta prema selu Rosomač, možemo tako da ga prevedemo, ali ćemo se mi sa tim izboriti i mnogo je bolji u odnosu na već pomenuti citirani najavljeni zakon iz prethodne godine. Lično pitanje, imali ste susrete sa Anom Brnabić, od tada bilo je nekoliko događaja. Na koji način ona gleda i da li strepite da će je ubediti da se nešto menja? Pa ja sam siguran da će ona delimično promeniti stavove ministarstva, a delimično će tako lotečina ministarstva i vlade promeniti nju. Ali vidjet ćemo, nadam se da će naći optimum između plusa i minusa u stavovima prema lokalnim samoupravama. Ja sam bio jedan od prvih koji je glasno bio protiv tog zakona i sad mogu da osjećam neko zadovoljstvo što se taj zakon ipak dosta promenio i juče sam imao poziv da budem u parlamentu Srbije na konstituisanju ekonomskog kokusa novog parlamenta, gde je novi stari predsednik Vlada Marinković i Ana predstavljaju taj zakon. Nisam otišao, sam imao posla jer smo imali asfaltiranje prema Rosomaču, nisam otišao zbog toga što je zaista taj zakon kozmetički promenjen. Da su bili radikalne mere, sigurno bih išao da tamo podignem glas lokalne samouprave protiv tog zakona. Mala digresija, ali se tiče NALED-a, u ovom novom sastavu NALED-a, sa novim ljudima koji su u užem rukovodstvu, vi ste jedan od retkih koji je ostao i dalje član upravnog odbora NALED-a. Jesmo, ostali smo, upotpunili smo upravni odbor do aprila kad je izborna skupština nova. Mislim da je ovo upravni odbor zaista visoko kvalitetan, bez lažne skromnosti, sa ljudima sa kojima smo upotpunili, jer više puta sam rekao, generalni direktor Coca-Cola Srbije, generalni direktor Gorenja, vlasnik velike i dobre firme, naročito na teritoriju Vojvodine, Gomeksa, direktor SAP-a, direktor Austrijanac Mester Tehnogasa, uspešni gradonačelnici Sombora i Šapca i iz nevladine organizacije žena koja vodi jednu nevladinu organizaciju u oblasti građevinarstva, bila je u bordu direktora Delta Real Estate-a, govori da je to upravni odbor zaista kvalitetan i dobar. Vraćam se zakonu koji je došao u trenutku kada su u punom jeku pripreme za budžet. Tako da, pretpostavljam da ste
Vi ste prošli put izjavili da od juna već krenete u laganu pripremu budžeta. U kojoj meri ovo što se sada dogodilo sa ovim zakonom koji će biti, nadamo se, usvojen, se na neki način ugrađuje u budžet, koliko vam smeta, koliko ne smeta? Pa na ovaj način ne smeta puno, niti puno menja naš odnos prema budžetu, znači samo ćemo projekciju poreza na zarade i povratka dela poreza na zarade smanjiti za nekih 30 miliona dinara za koliko očekujemo negativan efekt tog zakona, a vidjet ćemo ostale pozicije što se tiče prihodne strane, da li to mogu da kompenzuju i na kom će nivou biti budžet. Ja mislim da ćemo vrlo brzo do nekog 15. oktobra izaći sa prvim nacrtom budžeta, kada ćemo početi da gledamo i cifre i da konsultujemo budžetske korisnike, a uveliko sagledavamo njihove potrebe, uveliko sagledavamo njihovo izvršenje u toku 2016. godine, da li ono što smo planirali i što smo im odobrili, da li su oni to izvršili, da li ima nekih prostora za prenamenu ili za rezervu, ako oni to nisu uradili, jednostavno radimo tehnički na budžetu, to pre svega u ovom trenutku i najviše radi odeljenje za financije. Vi ste veoma oprezni kad je budžet u pitanju, to su ove godine dokazale. MMF se u poslednje vreme mešao i kada su takse u pitanju. Ima oprečnih mišljenja. Neki su bili za lokalne samouprave, neki su bili protiv, govorili, a lokalne samouprave trpaju više novca, baš njih briga za državu. Pa to nije novina. I prethodno ministarstvo koje objedinjavao Ministarstvo ekonomije i privrede, sada su oni razdvojeni, je donelo neka zakonska rešenja da nivo komunalnih taksi za pojedine privredne oblasti, proizvodnju, van privredu, bankarstvo, ne znam šta sve, može da je ograničen. Znači nije novina da žele da se ograniče te takse. Mislim da je preveliki napad na lokalne samouprave, a da se ne vide šta sve državni organi mogu da poboljšaju kod sebe da bi ambijent učinili boljim. Pogledajte notara, koji je bezobrazno skup. Pogledajte katastar, koji je bezobrazno skup i neefikasan. Pogledajte distribuciju, koja je bezobrazno skupa sa taksama, a pitanje je kakvu uslugu pruža. Pogledajte direkciju za imovinu, koja je neopisivo spora. Pogledajte Srbija šume i vodoprivredu, koji su država u državi. Pogledajte Železnicu Srbije, pogledajte mnoge državne institucije koje su nekoliko puta skuplje, bezobraznije, sporije i neefikasnije od lokalnih samouprava, a koje i tekako čine poslovni ambijent u jednoj državi i u jednom gradu. Znači, preveliki je udar i fokus na lokalne samouprave, a ja tvrdim da smo mnogo efikasniji od mnogih državnih institucija. A kako ćemo proći sad kada su takse u pitanju? Jesu nam smanjili neke? Mi uopšte ne brinemo o tome po tim novim zakonskim rešenjima, kao kad je bilo i govora o broju radnika, mi smo uvek u grupi efikasnijih gradova. Ono što mi interesuje, to je, vi to veoma često ističete, ja sam to zapamtio, da vlada Srbije uvek kasni sa nekim kriterijumima kada projektujete budžet. Kakva je sad situacija? Da li imate sve elemente na stolu? I dalje kasno. Isto, znači, prošle godine prvi put zakon, budžet države donete u zakonskom propisanom roku. Ove godine još nemamo instrukcije, ali to je pre svega do Ministarstva financije. I verovatno čekaju aranžman sa MMF-om. Sad ono što moram da kažem, zna se na koji se sve način puni budžet, međutim, sa zadovoljstvom ću da nabrojim nekoliko detalja koji su jako bitni. Tigar je sa vladom Srbije, Tigar rade, napravi dobar posao. Tigar Tires radi centralni magacin za zapadnu Evropu i čeka se još jedna fabrika. Sigurno 15-20, ja sam pokušao da brojim, veoma uspešnih malih i srednjih preduzeća u Pirotu posluje veoma dobro. Veliki broj građevinskih firmi ima dosta posla. Vidimo koliko firmi radi za koridor 10 i tako dalje. Slobodna zona, industrijska zona. Dakle, izbili ste iz ruku neke pokušaje nekih ljudi da minimiziraju učešće gradske uprave kada je u pitanju privrede. 1. maj, moram da kažem da se pojavio kupac, da li će biti pravi ili ne, ali jedno 9 zarada će uskoro fond isplatiti, tako da ima para, dolaze u Pirot. A po mojim informacijama, za prvu grupu radnika 1. maja već u četvrtak će biti isplata 160 i nešto. Tih 9 plata iz fonda solidarnosti.
Što se tiče ove vaše observacije, više puta sam rekao, uspeh ima mnogo očeva, neuspeh je siroče. Dakle, za one uspešne stvari koje je grad uradio, pričaju da je to malo, da je to irelevantno, da je to išlo samo po sebi, a za neke neuspehe, a mnogo ih je manji broj od uspeha, govore da smo isključivo mi krivi. Ja mislim da se Pirot puno promenio, da ide u dobrom pravcu, da je 2016. godine, iako je bila izborna, a kad je izborna uvek je usporena, ipak uspešna i završit ćemo i uspešno. I danas smo imali kolegijum direktora javnih preduzeća, gde smo čuli od skoro svih direktora da već evo sa početkom oktobra su planovi i programi za 2016. godinu manje više ispunjeni, da će se do kraja građevinske sezone sigurno ispuniti svi planovi i programi, da će opet sva preduzeća poslovati pozitivno, da imaju problema sa manjkom radne snage. Jedino ogroman problem koji je iznešen i uskoro će vjerojatno biti i kod vas iznešen ako krenete medijski da to izražujete, jeste deponija sa svim problemima koje je tamo nedomaćinskim poslovanjem ostavljeno od problema. Znači, deponija je u prethodnih nekoliko godina funkcionisala van kontrole osnivača i van kontrole nadzornog odbora i ja moram to da kažem javno, pre svega zahvaljujući neodgovornosti opštine Bela Palanka, koja nije sledila primer Pirota, Babušnice i Dimitrovda, koje su, a mi sve ove opštine su razrešile još pre godinu i po do dve dana neodgovornog direktora. Dok neka javna preduzeća u Srbiji grcaju, mi imamo javna preduzeća koja realizuju veoma kvalitetne projekte. Tako je, da ne pravimo sad digresije u priči, verovatno imate neka druga pitanja. Da, jedna, samo puno, sam ovdje puno projekata ima i vodovod, i komunalac, i toplana, i direkcije koje se sprovode, i iz budžeta grada Pirota, i iz budžeta i prihoda koje imaju javne preduzeća, i iz projekata koje sarađujemo i koje sprovodimo, pre svega tu mislim na toplanu i vodovod sa nemačkom bankom KfW. I evo za vas jedna informacija koja još nije u medijima objavljena. Uskoro će doći u Srbiju jedna visoka delegacija KfW banke koja će razgovarati sa državom na državnom nivou i posetit će najuspešnije primere saradnje sa KfW-om u Srbiji. To će biti opština Pirot, odnosno grad Pirot. To će biti vrlo brzo sledeće, tamo sledeće nedelje 12. oktobra. Ono što sam razmišljao, sam i pokušavao da budem u vašoj poziciji. Vi ste podigli lestvicu visoko. Pirot se gradi i to se priča u Srbiji. U kojoj meri će ovaj budžet koji sada formirate omogućiti da nastavite tim hodom, odnosno gde će biti restrikcija? Ovako iz daleka, ne tražim konkretno. Vidjet ćemo, dakle još nemamo konkretne brojke što se tiče budžeta. Ja se nadam da ćemo mi zadržati tu razvojnu komponentu. Vidjet ćemo kakva će biti ograničenja ministarstva u pogledu subvencija, što će u mnogome opredeliti da li ćemo i koliko ćemo povećavati nivo izdvajanja za poljoprivredu ili nivo nekih novih izdvajanja, a mi bi to želeli za socijalu, za penzionere, za sport. Dakle, nekad i kad imate para, zbog toga što ministarstvo ograničava određene pozicije, pre svega vezane za subvencije i za druge troškove, čak i za investicije i održavanje, što po meni nije baš mnogo mudro, ne možete da svoje planove sprovedete u delu. Dakle, moramo da vidimo i njihove ograničenja, moramo da vidimo šta naši budžetski korisnici planiraju u sledećoj godini, moramo da vidimo koliko para imamo i da sve to pomirimo na jedan kvalitetan način i da to sve napišemo i predložimo odbornicima kroz usvajanje budžeta za 2017. Juče smo bili zajedno u Rosomaču. Ja ću upotrebiti metaforu. Ta 3 km su mali korak ka Staroj planini, ali su veliki u onom smislu da pokazuju vaš način razmišljanja, vašu želju da oživimo taj kraj, jer Stara planina može mnogo da donese ovom narodu ovde. I o tome smo više puta pričali. Dakle, mi smo dosta razuđena opština. Imamo sela kao što je Kustuša na jednom kraju po 40 km daleko, pa ni taj deo nismo zaboravili da smo ove godine uradili deo puta prema Pakleštici, pa imamo Dojkinci i Rosomač ka Slavinju, ka tom drugom delu Stare planine, evo, završava se put prema Rosomaču, čisti se put sa bankinama
ka selu Dojkinci, što je vrlo dobro, uradili smo tamo kraulu. Problem su nam često regionalni putevi, tu ima takođe nekih pomaka jer je rekonstruisan dobrim delom put ka selu Temska i dalje prema Knjaževcu. Rekonstruisan je, još uvijek se rekonstruiše put od sela Mali Veliki Suvododol ka Ponoru i deo puta kroz Gnjilan. Mi ćemo uraditi put ka selu Srećkovac, sad pričam prema Dimitrovgradu, ovde smo pričali prema Staroj planini, napomenuli smo i deo priče prema Babušnici, dakle, radimo na teritoriji celog grada, na teritoriji cele opštine, insistirat ćemo na nekim regionalnim putnim pravcima da se rekonstruišu, kao što su ova dva pomenuta prema selu Ponor i selu Temska, i nadam se da ćemo uspeti to, ako ne ove, sledeće godine. Ovo što sam pomenuo, Rosomaš, za mene je simbolika i u sledećem. Stara planina može da prihvati veliki broj nezaposlenih ima. Biti farmer na zapadu je izuzetno poštovano. Biti stočar u našem kraju, to još uvek nije ono što bi trebalo da bude. Boža Dragić je redak primer. Ovakvim ulaganjem u infrastrukturu, pretpostavljam da dobacujete malo dalje od onoga što je trenutak. E, to je moja suština. Rekao sam to i juče, tamo gde nema infrastrukture, nema ni života, a tamo gde smo obnovili i napravili infrastrukturu, vratili smo i život i mogućnosti za razvoj. Ja svaki dan gledam kako uplaćujemo subvencije poljoprivrednim gazdinstvima i proizvođačima, evo već nekoliko godina za redom, i mogu da vam kažem da poljoprivreda u Pirotu napreduje. Jer ima sve više ljudi koji koriste Fond za razvoj poljoprivrede i ima sve više ozbiljnih ulaganja u poljoprivredna gazdinstva, u farme, u opremu, u mehanizaciju, u proširenje ratarskih, voćarskih kultura. Zaista mislim da poljoprivreda napreduje. Gledajući konkurs Helpa vidim da tamo 70% uvek ima predloga i konkursa za oblast poljoprivrede i mislim da ćemo ovakvim ulaganjem u poljoprivredu već za godinu, dve, tri osetiti značajno poboljšanje ljudi u kvalitetu života na selu i u njihovim prihodima. U svakom slučaju, sada ne govorimo o njima, oni treba govore, ali veoma značajan korak treba da uradi i sama vlada Srbije politikom prema selima koja su konkretno kao što su naša na Staroj planini. To ćemo da vidimo, dakle mi radimo svoj deo posla. Ja uvek kažem da mi uradimo sve što je do nas i da ukažemo na probleme koje treba drugi da rešavaju. Ako ih reše, odlično, ako ih ne reše, nije dobro, ali nama je savjest mirna jer smo ukazali na te probleme. Juče smo vi i ja prošli tim putem, ja sam danas napravio tekst za portal, danas su me zvali i stanovnici Prčevca. Mislim da sa jedne strane je dobro, naši ljudi tamo rade, imat ćemo koridor, kamenolom radi, ostvaruju se prihodi, međutim put od Kalea ovde, od samog ulaska u Pirot, pa do kamenoloma je nemoguće proći i od neravnina, prašine i ne znam čega sve. Kako opština, kako grad može da zaštiti te ljude koji su nezvereni, decu ne smeju da puste napolje? Nažalost, najviše problema trpe stanovnici tog dela grada, ali ne samo oni, mnogi putni pravci su nam oštećeni prolaskom velikih kamiona. Nekoliko puta smo imali kvarove na vodovodnoj mreži zbog tih transporta velikih. Meni nije logično, niti mislim da je dobro, da gradeći jedan važan autoput uništite regionalne saobraćajnice i lokalne saobraćajnice i da jednim dobrom napravite više loših stvari. Mislim da država i pre svega država tu treba da reaguje. Zna se kako se grade autoputevi, zna se koliko je nosivost kamiona, zna se da uz izgradnju autoputa se predviđa rekonstrukcija, revitalizacija i obnova putnih pravaca koji se tokom izgradnje puta uništavaju i ja sam siguran da mi, ako želimo da budemo ozbiljna država, to tako treba i da uradimo. Dakle, mi smo više puta pisali nadležnom ministarstvu, konkretno putevima Srbije, oni su nam prošle godine odgovorili da će ove godine taj put sanirati, a vidimo da nije saniran.
pisat ćemo im ponovo, nadam se da će sanirati. Jako je bitno da ljudi u Pirotu razlikuju šta je čija odgovornost. Dakle, odgovornost za državne puteve, prvog, drugog ili trećeg reda... Ovo je regionalni put njihov. Snosi država. Ovo je regionalni putni pravac, znači put državnog reda, drugog reda, državni put drugog reda, i država bi morala da se brine o tom putu da bude bezbedan i da ga rekonstruiš. I da ograniči saobraćaj ako on nije po propisima. Kao što se mi brinemo za naše putne pravce. Građani Prčevca su rekli, mi živimo u ovom gradu i tražimo da nas grad zaštiti. Ovim što ste rekli, vi ste odgovorili, dakle, tu je nemoć da vi nešto pomerite dalje. Pa ne, osim ne. Da šaljete cisterne, da sipaju vodu. Naravno, i to je njihovo zaduženje. Znači, pogledajte kako mi održavamo putne pravce koje su u našoj nadležnosti. Zašto nismo prozivali Puteve Srbije za put prema Rosomaču? Naš je bio i naša je nadležnost i to radimo. Pogledajte kako izgleda put prema od raskrsnice za Rosomač i Slavinju do Dojkinaca. Naša nadležnost, mi smo to uradili. A pogledajte kako izgleda deo puta od 4. kilometara do sela Rsovci ili od sela Rsovci do sela Slavinje. A to je put državnog reda i ja se samo nadam da će konačno doći na red da se rekonstruiše, a mi stalno upozoravamo na to. Dakle, kažem, više puta smo se obraćali, više puta smo im slali slike kako izgleda taj putni pravac, kakva oštećenja ima, i više puta dobijali odgovor da je to njihova nadležnost i da će se oni o time brinuti. Gospodine Dolačaniće, dijapazon aktivnosti je veoma širok. Čitao sam juče informaciju da veliki broj volontera, lekara koji specijalizira, beži iz zemlje. Vi ste napravili dobru saradnju i sa bolnicom i sa domom zdravlja i sutra ćete potpisati novi ugovor da finansirate volontere. To nisu male pare. Finansirat ćemo 5 specijalističkih lekara, odnosno 5 specijalizacija. Sutra ćemo im dodeliti ugovore i o tome ćemo sutra malo više pričati, ali to je pre svega neka briga o budućnosti, briga o budućnosti, briga o zdravstvenoj zaštiti našeg grada u budućnosti, jer ovakvim tempom gde se lekari ne zapošljavaju i gde se lekari ne upućuju na specijalizacije, bojim se da neće imati ko da leče ovaj narod vrlo brzo. Dečje nedelje je u toku, ovih dana to je radost. Briga o deci, ja bih rekao da je svakodnevna i da je život. Grad Pirot, što se tog dela tiče, takođe dosta toga čini. Tako je, dečja nedelja je u toku, juče smo primili decu iz škola, vrtića, osnovnih i srednjih škola. Dečja nedelja služi da u fokus interesovanja javnosti pokažemo ne samo dobre primere, nego i probleme koje dece imaju. I nas roditelje, i institucije, i državu, i društvo, i fabrike, i škole, da svi malo više brinemo o deci. Nikada nije puno da se brine o deci, a sa druge strane, slogan je neću da brigam, hoću da se igram, da ne opterećujemo decu našim brigama, nego da im omogućimo da zdravo odrastaju i da se igraju. Grad ima veoma značajna davanja kada su u pitanju dece, odnosno roditelji male dece. Ja sam ta davanja juče pročitao pre svega zbog javnosti, dakle mi smo ove godine prvi put ustanovili jednu meru koja je dala dosta dobre efekte, a to je da smo za povodom polaska decu u školu 1. septembra sve prvake koji su korisnici dečijeg dodatka nagradili sa 10.000 dinara, odnosno omogućili roditeljima da lakše pripreme decu za školu. To je negde 150 mališana. Pored toga izdvajamo novčanu pomoć za prvorođeno dete, za nezaposlene majke, za samohrane roditelje, za studente, za sportiste dobre, za lečenje dece, za institucije preko programa nevladinih organizacija, odnosno lokalnog plana akcije za decu koje se bave problemima dece i tako dalje i tako dalje. Vi, ja često govorimo o sportu, ali govorimo o nekim drugim temama. Ova koju ću sada, da tako kažem, da pokrenem, je mnogo ozbiljnija. Doće zakon o sportu, ograničit će se davanja na sasvim drugačiji način. Protekle godine, da nije bilo opštine Pirota, odnosno grada Pirota, sporta ne bi bilo. Na koji način razmišljate o tome da korporativno odgovorne
firme u Pirotu i brojna preduzeća koja postoje, da na konkretni način se uključe, jer veoma je značajno, ne samo sportski rezultat, ne samo Uroš Mijalković, ne samo Saška Sokolov, ne samo Radnički, da ne nabrajam, da se radujemo uspesima, već sport ipak štiti decu i donosi zdravlje, štiti od poroka. E, u tom smislu, kako naredne godine? Ima li nekih iskoraka tu? Sve ste u pravu što se tiče sporta, ali ja bukvalno iz tog razloga ne razumem zakonodavca koji ograničava ponovo, već više puta smo rekli koja sve ograničenja naša ministarstva razna prave prema lokalnim samoupravama. Dakle, ne razumem zašto ograničava lokalne samouprave kako će i koliko će novca izdvajati za sport i u kojim granama će davati. Sa druge strane, dok se ne stvore zakonski preduslovi da uspešne organizacije na neki način privučete da finansiraju sport, one to neće uraditi. Kod nas još uvijek nije tako velika svest da neko ko ima para kaže deo para ću dati za sport ili za... Ali će biti oslobođen nečega? A ako se stvore zakonski uslovi da budu oslobođeni, ne znam, dela poreza na dobit ili već neki drugi način da nalazim ja rešenja, oni će se u to uključiti, a preko su nam potrebni ako želimo da sport u gradu funkcioniše i da ne funkcioniše samo jedan klub, nego da funkcioniše masa klubova, masa pojedinačnih sportova, da imamo masovnost, a na kraju krajeva, bez obzira što znam da neće to pogoditi cilj i imati povratni efekat, sve te uspešne kompanije, počevo Tigar Tiresa koji gotovo ništa ne izdaje za sport, pa do ostalih manjih kompanija, njihova deca i deca njihovih radnika se bave sportom i zdravo odrastaju u tim sportskim klubovima. Pa bi mogli na bazi toga da nešto daju za sport. I na kraju nije digresija, već vest koja je stara sat vremena. Direkcija je objavila oglas o prodaji vojne imovine. Prodavaće se, vi znate šta je, nešto između izvora, sela i željezničke stanice. Pirot je već na tom planu, kada je u pitanju saradnja sa vojskom, ima uspeh i kada je u pitanju dom vojske i kada je u pitanju karaula. Kako gledate sad na sve to, s obzirom da ima još tih vojnih objekata koje možemo da na neki način napravimo da budu u svrsi života naše? Vojna imovina je ogromna i veliki resurs ove zemlje i drago mi je da ta vojna imovina koja nije vezana za bezbednost se komercijalizuje, jer čim nešto komercijalizujete, pokrenete neku vrstu dobrog razvoja. Pogledajte šta je preuzeće drumovi, šta su uradili u Nišavskoj dolini koji su kupili od vojske. Uradit će jedno prelep objekat koji će biti u funkciji razvoja grada, ne samo u funkciji razvoja tog preuzeća. Mi smo zainteresovani za neku imovinu vojske i dalje. Procenjujemo koja je ta imovina i da li ona može da se lako privede budućoj namjeni u skladu sa javnim interesima grada. Da li je to proširenje neke industrijske zone, da li je to povećanje nekih turističkih kapaciteta, da li je to stavljanje na neki drugi način u funkciju, to procenjujemo na nivou grada. Mislim da ovaj objekat koji je sada kod izvora nije... Pa koliko se ja znam, to je i bombardovano, tamo su neke antenske stubovi, ne znam tačno šta je, obići ćemo, ali to... Mislim da nije u fokusu interesovanja grada. Ako neki privatni preuzetnik to uzme, neka mu je sa srećom. Karaula, naravno, je pozitivan primer u svemu tome. Karaula do Ekinci je pozitivan primer. Nisam vidio da su izbacili neku karaulu za koju smo mi zainteresovani da uzmemo. Zainteresovani smo sigurno za još neku karaulu, kao što je karaula u Jelovici, Toplom dolu, na nekim drugim mestima. Ako to budu komercijalizovali, to ćemo se pojaviti kao grad i kao kupac. Nisam samo pitao, dolaze ambasador veoma često, ima li tu nekih mogućnosti da eventualno dovedu nekog investitora? Pa posao ambasadora je pre svega da napravi screening situacije na nekoj teritoriji države ili grada i da vidi da li tu postoje ambijent za neku vrstu saradnje. Nije da uhvati investitora i dovede ga u neku opštinu ili grad, ali sigurno jeste da da preporuke svom ministarstvu i svojoj državi kako se određenom gradu ili posluje ili živi. Ja mislim da tu imamo pregršt pohvala, šta će od toga svega biti, vidjet ćemo. I na kraju da vas pitam u nekom bližem periodu, ima li nečeg onako ekskluzivnog da ćete putovati, da će se dogoditi? Pa bit ćete obavešteni o tome. Najljepše hvala što ste govorili za kontakt. Hvala.